toliko nezadovoljni radovima na Kaleu, ne vide šta će ovde biti. Mi znamo šta će ovde biti, ovde će biti ukras grada i ako želimo da nam grad izgleda dobro, onda i prilaz grada treba da izgleda dobro, ovaj park to jeste. Ako želimo da stavimo ono što je tradicija grada, a to je sigurno srednjovekovna tvrđava u prvi plan, onda moramo da počnemo i nju da rešavamo. Jeste da smo dosta radili na izradi projektne dokumentacije dosta dugo, da smo se dosta dugo usaglašavali sa Zavodom zaštite spomenika iz Niša, ali mislim da je došlo vreme i da ovde značajan deo sredstava i resursa uložimo. Dakle, ovde će biti radovi i na zelenilu, i na novom drvoredu, i na pešačkim stazama, i na, kao što vidite, početku arheološkog iskopina, i na rasveti, i ja mislim da će već za nekih mesec i po dana ovde biti značajno drugačije i značajno lepše. To je prvi deo, da tako kažem, realizacije jednog velikog projekta koji želite da realizujete i gde će biti potrebno još dosta para. Ako gledate sav ovaj kompleks sa srednjovekovnom tvrđavom, sa Gradićem donjim, gornjim i dolnjim, sa prostorom oko Gradića gde spada i čuveni nekadašnji otvoreni bazen. Ako gledate i prilaze tamo gde su sada kamioni, gde treba da budu parkinzi i neke stare kuće. Ako gledate Sarlak u zaleđini, ovde zaista ima puno radova i puno para. Mi nismo mogli na kraju da čekamo da sve odjednom radimo, nego ćemo deo po deo. Prvi deo jeste ovo trokova zelena površina. Ja hoću da ovde bude jedan ukras grada, da dolaze roditelji sa malom decom, da dolaze bake i deke sa decom, da posetioci kojih ima puno dolaze ovde, mislim pre svega na ljudi iz Bugarske koje dolaze ovde, a sledeći deo koji treba ovde da uradimo je sigurno i komercijalni karakter, da ljudi mogu nešto da se osveže, da kupe neke od suvenira, to su nam planovi. Vi planirate da eventualno pokušate iz prekogranične saradnje da nastavite radove? Da, iz prekogranične saradnje želimo da uvedemo novac za rekonstrukciju tvrđave, jer imamo već neke partnere iz susedne Bugarske koji takođe imaju tvrđave na svojoj teritoriji. To je dosta veliki zahvat i nadam se kad smo počeli ovo da rešavamo da ćemo nastaviti. Ono što je nama problem već dugo godina jeste kanal. Evo sad sam baš diskutovao s arhitektima šta radite sa kanalom. Ja nisam još uvijek video rešenje održivo da tu teče voda, bistra voda i da kanal bude čist. Pa ćemo vidjeti, jedan od predloga je da se on možda delimično zatrpa, znači ne do kraja, ali to ćemo da prepustimo stručnjacima. Ono što je interesantno što pokazuje Pirot od kada postoji, to je da će se ovde najvjerojatnije iskopati jedna ograda iz nekog rimskog perioda, koliko sam razumeo. Da, vidjet ćemo šta će ljudi, na čemu ležimo sve. Šta će ljudi otkriti, ali u svakom slučaju to će se obeležiti pristojno, to će se dokumentovati, ali to neće sprečiti da se ovde završi restauracija pešačkih staza i zelenilo ovako kako smo namjeravali.